je bilo tačno kilo. Dobro, ja. Da, u redu. Dok sam ovamo, ono. Hvala, prijatno. Ajte koji želite, samo kaži ovu tikvicu želim ja. Jedno, ja ću uzeti prvo. Šeći neću to. Kako je nevalja? Hvala još. 270. Probajte. Vidite će okrenuti glavu, reći mi. Da, vidio stvarno žena ne idu već. Izvolite. I ovo ćemo. Anja, radi se. Ajde, ti rekao da ovdje vraćam se kao nazad. 250 je kao duplio. Evo, On da 250 u redu je. 500 dinara. Ja mislim da čovjek koji ima iskila ne može da pojede tamo što je. Dote. Dobiješ, ja mislim, pola kile zelog mjesta, za 20 njega pojede nekom dezek. Ne treba, da pojede Vinicija. 500 dinara. Znači, ono, Nekad su musterije po drugim. Hoćemo lepo, kratko se. Koju ste mi dali? Dobar dan, izvolite. Ovu crvenu, dobro, dobar dan. 20 od 20. Žuta, bela, mišana. Dobar dan, izvolite. Baba. Da uzmete. Ne da uzme, nego je zgađe. Magarac. Dobro je.
Ajde sad imamo.